Pozdrav ljudi, danas igramo Minecraft Bedlam. Znači ja ću uredu što imam neki problem sa OBS-om, ovo je informativna epizoda. Promijenit ću znači ovo djavno program za snimanje, ovo ću snimati samo, bit će black screen ali jebi ga. I znači snimat ćemo, ne baš dnevno, ponekad hoćemo. Sad igramiram Unranked SG, spremite se za tryhard, ćemo njega duksa je to, onda ja tako, igram sa mojim default editom, znači ok, dobili smo ga. Našao ga, ok. Mislimo da mi je Bedlam SG. Tako ćemo vidjeti ajde pa ćemo SG malo se zagrijemo. Znači malo mi lagupimo zato mi izvinaju. I to velike hiljame, i projekt nesr sam to nisam oko njega ne gledam. Ok, 6 srca, ovo je bilo dobro, odigrat ćemo još 2 meča. I opet isti, to je opet isti lik, da li je moguće. Znači, epizode bit će Bedlam PvP, nekad možda na MCSG-u, ne MCSG je mrtav. Da, i to mi je bila tema za ovaj video, ali iskreno sam sa nje. Ok, lik upao sam skoro opet u FNX. Ok, 3 srca, GG. Evo, piši da nastavio četvrtog GG. Znači, meni koči, ja ne lagujem, meni koči sad zašto snimam. I gledaj se da bude dobro. Znači, ja pričam ono sve. Ja ne lagujem, ja ne pingujem, već nam je ping sve. Ok. Ok, lik prošlo me. Ok. Ubio nas je i sad ću odigram jedan, evo još jedan SG, da završim video, dovoljno će biti, ajde nek uđe neko još. Ok, evo ušao je tank Domin, ok, dobro ime Domin, malo se kampujem.